Organizatori su Udruženje građana Sretenjska Svitanja 2004. A naravno i gostima i domaćinima obratio se prvi čovek opštine Aranđelovac, Bojan Radović. Čini nam se da u Raniloviću naravno ima sve više aktivnosti i ulaganja, ali da se neguje i ono što treba sačuvati. Naravno, Ranilovići su jedno nama veliko selo i veoma važno. Sva sela su nama važna, ali kažem ovde imamo jedan lep događaj, Sretensko poselo, znači organizacija Udruženja Sretenska Svitanja 2004. godine, i koja baštine budućnosti našu tradiciju, i to ide sada u susret obeležavanju 15. februara, Dana državnosti, i ove godine očekujemo da to bude na najvišem mogućem nivou. Ali još jednom da napomenem da Ranilović kao jedno selo koje se razvija, moram da kažem, jedno selo koje je sačuvano, da je lokalna samouprava mora da uloži puno, puno napora da pomogne svim našim sugrađanima u ovom selu, zaista zaslužuje puno i kad je u pitanju infrastruktura i kada su u pitanju subvencije. Ja moram da napomenem da pored škole gde je zamenjena stolarija, gde su urađeni toaleti, da još mnogo toga moramo da uradimo kad je u pitanju ova školska zgrada, takođe kad je u pitanju i naš dom kulture, uskoro, kao što sam najavio, posle i rekonstrukcije gradske bolnice, završetka rekonstrukcije škola, krenut ćemo verovatno u izradu projekta rekonstrukcije doma kulture, jer svakako ovaj događaj kao što imamo danas, znači koji baštini tradiciju, jedan prelep događaj da imamo goste iz Batajnice, Mionice, Valjeva, znači dolaze iz svih delova Srbije, zaslužuje da ipak bude na jednom mestu gde može da primi se i više posetilaca i meštana Ranilovića. Ono što bih napomenuo da pored, kažem, onoga što smo ulagali u školu, da je u Ranilovići urađeno do sada 8 km i 357 metara, znači asfaltirano je, da je urađeno 4 km poljskih puteva i mnogo, mnogo još, znači, uloženo atarskih puteva, ali ono što Ranilović izdvaja od ostalih sela, to je da je Ranilović selo koje najviše koristi naše subvencije. Ja samo da vas podsjetim da smo mi opština koja je u šumadijskom regionu najviše uložila u 2017. u subvencije, 33 miliona dinara. Čirača je na drugom mestu sa 30, mi smo uložili 33 miliona dinara u subvencije i sa ponosom moram da kažem da su mnogi naši sugrađani koristili te subvencije, preko 1000 zahteva. Ranilović je iskoristio do sada 18 miliona i 475.000 subvencija, a samo u 2017. 4 miliona i 536.000 dinara subvencija. I sada jedna komparacija, jedno poređenje, susedna opština Topola je dva puta manje dala celoj opštini. Znači oni su dali 2 miliona i 300 svim svojim meštanima, a samo Ranilović je dobio iz Aranđelovca iz lokalnog budžeta 4 miliona i 536.000 dinara. I to je nešto što, pošto u prethodnom periodu čuo sam nekakve informacije i ljudi me često pitaju, nije im jasno, vezano za državne subvencije, za IPAR fondove, mi ovde govorimo o lokalnim subvencijama koje vi na osnovu poreza koji naši sugrađani plaćaju, želite da pomognete našim lokalnim meštima da podignu svoje zasade, da eto ulažu ili u ogradu, ili da vraćaju kredite, kamate i tako dalje, i mi im iz lokalnog budžeta dajemo ova sredstva. A pri tome ono što je jako bitno, ne samo u Raniloviću, nego u celoj našoj opštini, poljoprivredni porez je nula. Znači, mi ne naplaćujemo porez na poljoprivredno zemljište koje bi bio 60 miliona dinara na nivou naše opštine. 60 miliona dinara. Samo da uzmem poređenje sa susednom opštinom Topola, gde je taj porez 40 miliona dinara i svake godine ga ubiraju od poljoprivrednika. A pri tome, kao što sam rekao, vratim samo dva. Znači, oni uzmu od poljoprivrednika 38 miliona dinara u susednoj opštini Topola, a mi, pored toga što ne naplatimo 60 miliona i dajemo 33 miliona subvencija, znači mi našim poljoprivrednicima u našoj opštini bukvalno damo 93 miliona dinara, znači to je bilo u 2017. godini, 93 miliona dinara, a u opštini Topola je uzeto od poljoprivrednika 38 miliona dinara. Eto, čisto želim da kakav je odnos u opštini Aranđelovac prema svojim poljoprivrednicima kojim da 93 miliona dinara, a kakav je odnos u opštini Topola gde uzmu od svojih poljoprivrednika 38 miliona dinara.
Pri tome govore o državnim subvencijama koje imaju pravo i naši poljoprivrednici i njihovi i o IPAR fondovima gdje ćemo mi uskoro imati predavanje i upozoriti naše poljoprivrednike da moraju da budu prilično oprezni sa IPAR fondovima koji zahtevaju zaista imaju visoke kriterijume i koji su zaista imaju visoke standarde. Jednostavno, ono što ćemo nastaviti u narednom periodu, to ćemo da ćemo i dalje ulagati u naša sela, u agrar. Mnoga sela su iskoristila subvencije maksimalno, znači svi zahtevi su odobreni. Ono što je još jako bitno, to je da putna infrastruktura u selu mora sve više i više da se popravlja i da svaka kuća u našem selu ima pristojne uslove, da ima put, da ima vodu, naravno električnu energiju, rasvetu. Ja se nadam da ćemo u tome uspeti. Još jednom da vas podsjetim da smo mi u prethodnom periodu imali dug od 7 miliona evra, da smo ga skinuli na 2 miliona evra, znači vratili smo 5 miliona evra, svake godine smo vraćali u proseku 1 milion evra. I ono što sam više puta govorio, ulazimo u jedan od najvećih projekata, to je rekonstrukcija bolnice koja će koštati 5 miliona evra, gde će naši sugrađani dobiti najveću, jednu od najmodernijih bolnica, znači najbolju moguću medicinsku negu, već se završava poliklinički deo, skener je u proceduri. Ono što moram da naglasim, što mi je jako žao i što mislim da nije fer i nije korektno, da je opština Topola pismeno nas obavestila da neće učestvovati u rekonstrukciji bolnice, iako se u toj bolnici leče i meštani Aranđelovca i meštani Topole, ali mi ćemo to zajedno izgurati sa našim privrednicima i moram da kažem i sa nekoliko privrednika Topole, ali lokalna samouprava, opština Topola je rekla da ne može da pomogne rekonstrukciju bolnice. Mi ćemo sve te projekte izgurati i naravno one projekte o kojima sam pričao kad su u pitanju rekonstrukcije škola. Dobili smo nekoliko miliona evra za rekonstrukciju škola, a posle toga krećemo u projektovanje domova kulture. Ja se nadam da ćemo već u toku ove godine, kad završimo sve projekte rekonstrukcije škola, krenuti sa projektovanjem domova kultura. Mislim da ih ima negde oko 5 velikih domova i nadam se da ćemo dobiti sredstva i za rekonstrukciju tih domova iz evropskih fondova, odnosno preko Kancelarije za javno ulaganje.